Dobrodošli u Srbiji Gameplay, dama sa vama, molili ste me da snim ovu igricu i evo, ajde, rekao, odlučio sam se da snim još jedan remastered igricu, a mi smo trenutno u GTA 3. Ko se seća, ja se imam, uveliko sećam ove igrice, probat ćemo trojku, Vice City i San Andreas. Znači, da vidimo šta su oni to radili. Inače, ja sam na njihovom sajtu i evo, pogledajte cenu. Evo, pogledajte vamo cenu. Da vidimo, ne znam da li ste videli, da vidimo da li ovo vredite. I evo nas, trojčica. Te davne 2001. godine je... I radio off, ne znam da li ću da pazarim ovaj... Kako se... Šatro, vi ste pobegli iz čuzice. I ovaj... Kako ovo izgleda... E, nerviram ovaj motion blur, ide mi na kurac. U svim igricama mi jede govna, čekaj. Vidite, imate mapu sa escape, označite i idete tamo na prvu misiju. Znači, ovo nam je prva misija sa F, se ulazi u autić. Zmurija me ni ne juri, brate, malo. Nisu se, ja mislim, potrudili ni sa zvukom. Zvuk je katastrofa. Zvuk je katastrofa, ali dobro. Pogledaj. Sad ćemo, hoću da vidim. Šta se dešava, brate, ljudi su poludeli. Policija puca, čekaj. Čekaj, šta je ovo, šta se sad dešava? Ajoj. Ko su ovi ljudi, bre? Ljudi u crnom! Neki ljudi u crnom i ovaj... Ajoo... Uzda se lepo na... Kako oni pucaju, čoveče? A, oni pucaju na ovu. Dobro, daj mi te utoške. E, sad smo dobili mi utoške. Ajoo... On mene ne može da pogodi sa meta. Totalan haos se dešava u ovom. On me pogodio. Krv isto, nema krvi. Evo ga, pandur! Gospodine, policajče. Istući ću te kao jazamca. Dobro, zaginuli smo. Dobro, vested. Dobro. A, vidjeli smo u trojci jednu veliku bagovitost. Ajmo da vidimo Vice City. Ovo je Vice City. Znači, nalazimo se u te famozne 80. godine koje smo vodili. Ovo već malo lepše izgleda i ovaj... Ali, ništa sad tu specijalno. Vidjet ćemo kako se ponaša... Ponašaju... Svetli je onako, brightness realno na 100, ali nije. Možda su oni to namestili, brightness na 100. Videli ste se, zašao je. Znači, veliki GTA Trilogy, kaže. Evo, još jedno gubljenje. Ajde, dobro je. Veliki sam... Get find the chief of Ocean Drive. Sećam se, bukvalno se sećam ove misije. Idem do nekog kuvara da mu uzmem telefon ili tako nešto, pa će da me jure. Tako nešto se sećam. Ajde, mamu jebem. Da. Da, evo ga, to je gospodin kuvar. Da. Znači, polako se prisjećaš nečeg što... Da. Jako mi siromašno, pa ste mogli da dodate malo više ljudi? Aha, kuvar je ovaj ninja neki. A ja sam ovaj jedan... Taj udarac! Pa mamu ti jebem pa... A ja sam izgledao neki ninja, dobro.
Jebali smo mu kevu. Oni su inače ovde do jaja uradili ovu animaciju onako kao cartoon efekt. I to mi se sviđa, ali ovako u igrici je totalno... Da ih roknemo, a? Jedan. Aj, čao. Ubili, znači, ako ćete oružje, samo uzmete. Ovo inače lebdi, vidite. To je sa nekom magijom. Možda iz filma Ghost. Jebote, jesu to oni ubrzali igricu? Točim ko Maradona, jebote. Dobro. Isključio sam i ovde muzikicu zbog copyrighta. Ali evo je muzika, naravno. Jo, majku ti je. Aha, treba da kupimo municije. Što mi to nećemo da vidimo. Hoću policija da nađe, da vidimo šta se desa. Ajde, Murio! Nabildovanog, a? Evo je policija! Da vidimo šta se deša. Da vidimo šta se deša. Aha, vidim da su jako pametni. Izuzetno pametni. To je! Pa kako vas nije sramota za ovo? Dobro. Znači, vi morate da stanete da bi oni izašli, a? Ajde. Aj, jao, pa ovo je... Dobro. Videli smo i Vice City. Znači, nećemo da puno smaramo, hoću samo ljudima da pokažem, jer to uopšte vredi... $60! $60! Da vidimo San Andres. I evo nas u tom San... Šta je San Andresu? Aj, jao. Liči mi na ovog iz kvarta, Peru Ciganina. Pera Ciganin. Evo. Vidi kretanje jebote. Stvarno se ne sećam kako je kretanje bilo u normalnom San Andresu. Možda je bilo ovako, nisam stvarno siguran, ali... Za likova, da nisu mogli da se malo više potrude. Ajde da, ovo je ta prva misija, mislim... Pa i vozimo, bavi se neka banda, nešto. Tako ja mislim, da, idem vamo i... Grove Street, da, ovo su bande i šatro, ludilo. Ovo mi za sada nekako najbolje izgleda. Ono je katastrofa, ono su stvarno... A i ovo vidim da... Ovo kad vidim ovako udaranje... Ajde, Pera Ciganin! Na delu. Ja ovo ubrzam. Sweet and candy, kaže. Sweet and candy. Malo te kockice su poboljšali, inače nisu ljudi, ono... Zvuk je ostao bukvalno isti, jebo mate svoje. Dobro. Dobro, ajmo da vidimo ovu misicu, pa... SF isto se ulazi. Mislim, ko voli ove GTA igrice, ali opet, čekaj, pogledajte kako to prazno deluje i nekako mrtvo. Ne možete, ja mislim, ja barem ne mogu, posle petice i Red Redemptiona, da se vratiš na ovo. Iako si neki ljubitelj tih starih igrica, pa jebeš, ne znam. Ha, ovi nas kao šatru vijaju. Vidi, na... A on u stvari mene vija, a? Ovo je strašno. Znači, vijamo, pratimo ovog našeg baticu. A ovo je u stvari mene vija, provaliti! Vid policija, aj stanemo tu. Brate, alo policija! Pa brate, pucaju na mene, alo bre kočaru! Ovo je s palicom! A ovaj... Banditos, brate, me puca. Pogledajte policajci. Pogledajte te pol...
Ovo je stvarno dobro, ovo je stvarno dobro urađeno. Čekaj. A ja kad bi udari ovako... Oni pucaju, čekaj, čekaj. Oni pucaju. A zato... A zato kad sam udario pesnicom, oni su mene povijeli. Jer ja sam cigan, pera. Pera cigani, nije ništa na rasnoj osnovi, nego eto. Pa ovo je strašno. Dobro, dobro. Ovi su ludi i zaleću se u mene. I šta u mene, šta ovaj čeka, brate? Šta čeka, veliki? Ja, ne znam koliko ću moći da igram ovo. Znači, bukvalno sam instalirao da eto. Vidio sam ja to na traileru već da mi se ne sviđa i ono, čekaj, ideš. Ajde, ne seri druže, nego vozi to govno. Što? Ovo je lik iskočio. Lik iskočio. A jedino dobro što... Cicling skill kaže. Opet prazno, prazno, prazno. Prazno i siromašno. Dobro. Mislim, stvarno mislim... Stvarno mislim da su mogli više da se potrude i mislim da ne zasluži ova igrica toliko pažnje koliko se mislim da su ga popušili ovde. Mislim da su ga jako popušili, bukvalno su hteli da uzmu pare na... Možda neka budala kupila ovo, ali... Ne znam. Mislim da neka budala ovo kupila, a ne znam koja budala, ali on je jedna velika budaletina, samo da kažem. To je bilo to u ovom klipu, ako se svidio klip, baci like, subscribe i pljuni na zvonce, picu mama, ćao.